Ivana Lalicki je došla u Ameriku pre skoro 15 godina na postdiplomske studije sa svojim suprugom. Tu su i ostali, dobili decu, žive i rade u Baltimoru. 2011. godine počela je da objavljuje blog sa receptima soj i biber i primetila je da su američka jela i poslastice bili najpopularniji kod njenih čitalaca. Kada sam jednom prilikom došla u Srbiju i videla koliko su popularni mafini, cupcake-ovi, cheesecake-ovi, razne druge jela, onda sam znala da je pravi trenutak za jedan ovakav kuvar. Takođe sam htela da porušim stereotipe koje naši ljudi imaju u američkoj hrani. Istina, industrijska hrana je loša i nezdrava, ali njihova jela kada se naprave kod kuće mogu da budu odlična. Naši ljudi misle da je Amerika ono što vide na televiziji, međutim život običnog sveta je mnogo drugačiji, dosta podseća na naš, podjednako se radujemo dobroj hrani i kao i u Srbiji i Americi, hrana zbližava ljude. Ivana kaže da je američka kuhinja zapravo globalna kuhinja. Amerikanci su veoma otvoreni kada su u pitanju uticaj drugih kuhinja zahvaljujući imigrantima i zato je u svoj kuvar ubacila meksička, italijanska, jevrejska, nemačka i jela iz drugih delova sveta koja su postala veoma popularna u Americi. Poslednjih decenija se dešava jedan fenomen da Amerikanci usvoje neka strana jela lokalnog značaja i da to postane njihova svakodnevna hrana. Recimo to se desilo sa bliskoistočnim humusom ili grčkim jogurtom i onda to, zahvaljujući Amerikancima, postane globalno popularna hrana. Recimo danas je u svakom američkom supermarketu sasvim normalno da pronađete gotove kore za pitu ili recimo naš jogurt kojeg ovde zovu kefir. I onda sam razmišljala, ako je već američka kuhinja toliko popularna, onda neke je naši ljudi upoznaju iz prve ruke, a ne preko ne baš tako dobro prevedenih kuvara koji nisu prilagođeni našem tržištu. Svako ko je probao američku pitu, američki roštilj, izdvojila bih cepkanu svinjetinu, brisket i stejkove. Ili ako je probao dobar spremljen hamburger, sigurno neće biti ravnodušan. Američki kuvar je pionirski projekat, pošto Ivana htela da izgleda onako kako ona zamišlja idealan kuvar, pa je odlučila da knjigu uz podršku muža i njegovog brata koji je zaslužan za dizajn, kreira i izda samostalno. S obzirom da je Ivanin blog Soj i biber, koji sadrži više od 500 recepata, dosta posećen i popularan u Srbiji, američki kuvar preko njega online naručuju ljudi srpskog porekla iz celog sveta. Američki kuvar ne naručuju samo ljudi iz Srbije, iz okolnih zemalja, već širom sveta, svuda žive naši ljudi, tako da se kuvar prodaje bukvalno od Australije, Novog Zelanda pa sve do Islanda. Kuvar naručuju i žene i muškarci, često kao poklon za bliske osobe, ali i za sebe. Imam još jednu želju da nekako moj kuvar dospe do biblioteka u Srbiji, da svi imaju pristup njoj, pošto nisu svi mogućnosti da je kupe i nadam se da će se ta moja želja ostvariti. Ivana podjednako voli spremanje hrane i njenu degustaciju, kao i mogućnost da fotografijom zabeleži tu lepotu. Ono što je bio njen hobi, umeđu vremenu je postao njen posao. Lokalnim restoranima nudi usluge marketinga i fotografisanja hrane. Planira da Amerikancima predstavi srpsku kuhinju i izda srpski kuvar na engleskom jeziku. Imam puno ideje u glavi i hvala Bogu postoji puno jela i poslastica na koje možemo da budemo ponosni. Tek dolaskom u Ameriku sam shvatila koliko je zanimljiva naša kuhinja i kako je to interesantan spoj vrlo različitih kuhinja, baš kao i američka. Da ne pominjem da je kuvanje koje sam uzimala zdravo za gotovo u Srbiji za mene postalo neobično važna veština. Ne samo što je neverovatno kreativna, već da prinosi dobrom zdravlju pojedinca, porodice i društva, što je, složit ćete se, veoma važno. U svojoj maloj gradskoj bašti iza kuće Ivana uzgaja začinsko bilje i povrće. Ponosno ističe da je paradajz iz njene bašte podjednako ukusan kao i paradajz iz bašte njenih roditelja u Srbiji.